A razmislite samo da se sklonim sa liste koliko bi ljudi za vas glasalo. Samo to razmislite. Morat ćemo mnogo i da menjamo. I on zna da smo mi govna. I kad mu budemo dojadili, on će da pusti vodu i govna će da odu. Dakle, ne, nije na mene, nego su oni drugi mnogo lošiji. Ne, mislio sam na sve vas koji samo čekate da dobijete tašnu, mašnu i sekretaricu i da zaboravite na svakog drugog. To se, Brano, odnosi i na tebe. Ti si direktor, nisi predsednik, nego neki direktor. Pošto svi tapšete misleći da se odnosi na nekog drugog. Ne, na sve vas se odnosi. I na direktore, i predsednike, i sekretare, i na sve ostale. A borba počinje! Neka bude borba neprestana do pobede! Do konačne pobede! Jebeš budal? Oui, oui.